Molim vas, možete da mi pomognete samo da odnesem kovčak do kola i pripremite mi račun, molim vas. Može, račun. Da. Ajde, Čiko, pomoć čovjeku. A ne, težak je. Može i recepcioner da pomogne. Pa nema potrebe, nije toliko težak, vidit ću. Šta ne, dole, nosi ovu. Vi tu, a mi ćemo. Da. Vidi, stvarno, lagane koperce. Pa šta sam vam rekao? Cacu, ovo je sumnjivo, ovaj lijes je mnogo lakši nego pre. Znate zašto je lakši, ljudi? Ne. Pa, da niste znali da duša, kada napusti tijelo, ona bude lakša za 21 gram. Da, 21 gram, ovo je lakše 100 kilo. Ne, ovdje je tu gore sve. Da. Ajmo mi kroz... Nema tela.